svi muškarci u Srbiji zavide. E, čekaj da stanem u sredinu, pa da izgori i Julio Iglesias. Evo, pogledajte. Divno. Ne znam da li znate, na koncert Julio Iglesiasa dolazi 90% žena, onih 10% to su muškarci koji su ljubomorni na svoje žene, pa moraju dođe, vidiš šta rade tamo. Fenomenalno, drage dame, dobrodošli u naš bingo show, fenomenalno izgledate. Gde nam je mikrofon, gde nam je mikrofon? A, evo, tu je, tu je mikrofon. Bliži se lagano Beovizija. Ja znam da vi imate nenormalno puno iskustva kada je u pitanju ne samo Beovizije, nego Eurovizija. I neću da vas se vraćamo na to kako je bilo, svi znamo i ispričali ste priču da je bilo fenomenalno. Lepo je biti iz Srbije, je li tako? Da. I pobednik, je li tako? I da svi viču Srbija, Srbija, Srbija. To je lepo. Naravno, kako je sad pripreme teku za ovaj nastup Beovizije? Broj 9. Moj 9. Taj mikrofon. Ok, onda ćemo ovako. Ne, slobodno, slobodno, slobodno. Da odigram koreografiju. Pa, spremamo se, koreografija je pri kraju, odnosno ono samo se finišira. Što se tiče pevanja, to nema potrebe, ali tako to, mislim, to se zna. Pa, do duše mora i to da se vežba, s obzirom da je pesma jako zahtevna, da je raspon veliki, tako da svaka devojka mora svoj deo onako maksimalno dobro da spremi. Ali veliki broj učesnika, odnosno kvalitetnih pevača će se pojaviti na Beoviziji, pa mi recite, naravno, očekujete pobedu. Pa mislim, da, bilo bi da bez ovo. Pa ne, evo da kažem, ne, mi nismo uopšte skromne. Dobro. S obzirom da nam je pesma... I ne treba da budete, budući da... S obzirom da nam je pesma, znači, evo, mogu opet neskromno da kažem, zove se Zavet. Dobro. I Jačan, molite. Jačan. Au, čuli se poštovani gledalci. Ali. Ali, ima i ali, ali. Možda je opet to neki naš subjektivni doživljaj, zato što ipak ovog puta mi pevamo tu pesmu. Tako da imale smo tremu i kad smo u studiju snimale, malo smo... Ali neće biti treme na Beoviziji. Neće. Moram samo da kažem da nastupamo pod rednim brojem 9. 9, e, ali dobro. Ajmo mi da zapevamo malo, ako nemate ništa protiv. Ali nećemo saznati kome su se zavetale, ali tako? Dobro, to ćemo tek da saznamo, ima još vremena do kraja emisije. Šta slušamo sada? 5 na 1. 5 na 1. 5 na 1, bingo listiće ste poneli. Evo spremno. Tako, fino, divno, divno. Evo, ja ću da vam pričuvam to, evo ovako, dajte meni. Je li je sigurnije kod mene, znate? Je li ja sad, Marija, ti si, evo i hemijska, mnogo sam trapao. Znači, dame i gospodo, Beauty Queens, uživajte. Marija. Došao na randevu, hej, u ruci cvet, samo za jednu, a nas je pet. Shvatile smo da nas lažeš sve, sve te provalile, one to nisi smeo. Najbolje mi smo drugarice, složne kolabice, mnogo si mnogo hteo. Nju i nju, prva, druga, treća, peta. Nju i nju, ko je sada laka meta. Nju i nju, nisi više hrabar kad si sam, ni u sebe siguran kada je 5 na 1. Nju i nju, prva, druga, treća, peta. Probabile, one to nisi smeo. Najbolje
Hvala, devojke. E, neki je bio, mislim da su bile 6 na 1.